Dobili smo u vidu donacija dva stola za porođaj i topli sto za reanimaciju i monitor. To je izuzetno bitno za osavremenjenje ovog porodilišta, koje nažalost ima sve manje bebica, ali nadamo se da će uskoro da bude i malo više. Mi se nadamo da ćemo u narednom periodu da savremenimo ovo porodilište. Uglavnom i dobijamo pomalo od donacija i onih stvari i instrumenta što nam treba.